Otkako se reality program emituje u Srbiji, nema kritičara koji se nije isprobao u disciplini Udri po velikom bratu. Svi smo dobili po turu i oni koji gledaju i oni unutra. Pod kojom psihijatrijskom šifrom se vodi dijagnoza gledališta reality programa nisu nam rekli jer ni oni ne znaju, ali iz obilja analiza možemo da zaključimo da smo uglavnom isfrustirani voajeri koji svoje probleme transferišu na mučeno ukućene koji su pristali da se javno zarad naše kolektivne katarze izlože eksperimentu in vivo, zarade po koju 1000 evra i dobiju 5 minuta nove ili reciklirane slave. Sa druge strane, proizvođači realitija tvrde da je to vid dokumentarnog programa i to vrhunskog. Reality jeste dokumentarnost, međutim, reality je tako koncipiran, rekla bih, da je reality dokument 21. izopačenog i prilično dekadentnog i globalistički ustrojenog veka. Kritičari reality show programa uglavnom kažu da je oni u stvari provociraju ono najgore u čoveku, da je u pitanju voajerizam, da je to jedna patologija i to jeste donekle tačno, ali nije samo taj voajerizam razlog zašto su toliko privlačni i reality programi. Iskreno da vam kažem, i meni se dešavalo da upalim u 2 ujutru velikog brata i da onako gledam kako neko gleda u tačku ili spava recimo ili tako ustaje pa opet legne, znate. I zašto mi je sad to zanimljivije od jednog filma ili od jedne serije? To je u stvari taj utisak spontaniteta, znači kad vi gledate to, to se događa u tom momentu i može da se desi bilo šta, mogu da se desi neka iznenađenja, hoće li se poljubiti, da li će ovaj reći ovome ovo ili ono. Znaš šta, idem sretna da više ne moram da tebe gledam, jer ne mogu više. Ako nisi primijetila, ne mogu više, zato što ne mogu da čujem, da te vidim i da čujem te štiklice, da čujem tvoj glas. Reality show diže adrenalin, on na neki način stvara uzbuđenje i stvara jedno poređenje, kako ja živim, a kako žive drugi ljudi, što je, mislim, isto čoveku potrebno, da negde uspostavi vezu u toj intimi sa drugim ljudima. Da li oni žive bolje od mene, da li su grešnici, na koji način oni misle, da li je njihov život ispunjen vulgarnim ili on, ne znam, visokoumani, da li, po čemu se ti životi razlikuju od mog života. Dakle, različite po meni se, različite potrebe se kroz taj reality show zadovoljavaju. Kola nema. Ne. Plaćujem trubar, smiješac, boliš na kefir. Ako gledamo, evo recimo velikog brata koji je stvarno neskrivena ljudska laboratorija, mislim, farma je recimo odnosno na veliki brat ipak neka zdrava akcija, ljudi idu napolje pa nešto, ne znam, hrane prase, ono, muzu kravu. Ali kada u velikom bratu vi možete zaista onako da posmatrate psihološke eksperimente, znate. Zanimljive su to stvari, ponašanje grupe, kako se ljudi ponašaju kada je neko načet psihički, da li će svi onako nanuše krv pa pravo na njega. Ima tu raznih stvari. Tu se psuje, tu se pobiju ljudi, tu se izvređaju ljudi do krajnosti. Znači da reality eskalira. Ali bojim se, a što bih se i bojala, da reality ide ka svom vrhuncu, a mi znamo da je svaki vrhunac klimaks, a da posle svakog klimaksa dolazi pad, a da posle svakog pada dolazi ukidanje. Ja mislim da će reality eskalirati do samoga ubistva nekoga, metaforično rečeno, i da će se onda zatrti njegov medijski žanr. To je moje mišljenje. Da opere to što ti svima nama svakodnevno govoriš. Debela ćuti. Molim! Debela ćuti. A ti si mala, glupača, odvratna. A što se tako masovno hrli u kuću kod velikog brata, kod prokin na farmu, na pusto ostrvo ili kod tuđeg muža ili žene? Naša stvarnost je toliko grozna da je svaki reality show daleko udobniji od jednog običnog svakodnevnog života. Ne plaćate vodu, ne plaćate struju, nemate račune, nekako se hranite, dobijate nešto, sve vam je lepo organizovano kao u jedno malo strožijem obdaništu. Na prvi pogled motivacija je novac koji taj učesnik treba da zaradi, ali ja mislim da je novac samo jedan onako racionalizacija tog problema, da je on površan razlog, da je razlog mnogo dublji. Odmah na početku imamo jedan motiv koji do sada nismo imali.
Znači ovako, vi možete zaraditi 5 miliona. Da li bi 5 miliona dinara podmirilo vaše dugove? Da, da. Jer bi ostalo malo i da... Ostalo bi? Pola sila. Znači dužni ste sad, znamo i koliko ste dužni? Pa oko 2 miliona. Psiholog koji je radio testiranja za velikog brata je izjavio da bez obzira što oni kažu da im novac nije motiv, da je izgleda novac uglavnom najveći motiv. Što se u stvari slaže sa ovom mojom teorijom da je reality show mnogo bolje mesto za život od svakodnevnog života u Srbiji. A sa druge strane, takođe stručnjaci kažu da postoji jednostavno kod nekih ljudi ta potreba da se izlože, da jednostavno istaknu takvu svoju privatnost, da je to čak neka vrsta ozbiljnog i patološkog poremećaja. Možda je to i neka potreba ono za bliskošću, za razgovorima koji premašuju one svakodnevne konvencionalne razgovore koje mi svakodnevno vodimo, jel? To su razgovori u šablonima, u nekim matricama. Kako si, šta radiš, dobro sam. I sad odjednom dolazi se do nekih vrlo dramatičnih sadržaja. Postavljaju se neka pitanja koja su izuzetno dramatična i u toj dramatičnosti se ispoljava neka čovekova potreba da pređe granicu. Ja bih, možda grešim, ipak na poslednje mesto angro ovako stavila novac. Na poslednje mesto. Na prvo mesto bih stavila ličnu promociju anonimusa, jer je 21. vek, vek protiv privatnosti i anonimnosti. Anonimnost je jedna kategorija, a privatnost je druga. Privatnost je jedna sveta, plemenita kategorija, a anonimnost je jedna nezahvalna kategorija. Kada ste anonimni, vi, izvinite, ne postojite. U jednoj od vaših kritika u medijima, čini mi se baš trenutka istinu u kome ste vi učestvovali, kazali ste da je to kulturološki skandal svakako, ali sa svojom svrhom jer izaziva neka razrešenja, katarzu, pa čak i neka orgastička razrešenja. Dakle, koji je razlog bio vaš lični, konkretno zbog koga ste prihvatili učešće u trenutku istine? Evo, ja sam recimo, ajde uslovno rečeno, javna ličnost. Nisam anonimna, te meni nije trebala medijska promocija, ali sam htjela da vidim na kraju krajeva i šta je taj poligraf. Ja sam došla tamo da se igram. Da li biste oralno zadovoljili muškarca kada bi vam sredio da dobijete Ninovu ili Andrićevu nagradu? Ne. Ne i ne. Pa ja sebe prosto ne mogu da zamislim ni u jednom od tih programa, ali ne zbog toga što sam ja neka moralna gromada, pa mislim da je to ispod moje časti da učestvujem, nego ja sam jedna, onako, jedna kukavica, znate, i vrlo često veoma osetljiva i preosetljiva, i ja mislim da bih ja bila kao ona jedna glumica što je plakala od jutra do sutra, kako je neko nešto kaže, ona samo pusti suze. Mislim, šalim se, ali ne mnogo, znate. To je za mnogo deblje kože. Jer vam niste ušao u kuću velikog brata? Nikada. Mislim, ko mene poznaje 20 minuta privatno zna da to nikad ne bih mogla niti htela. To nije moje društvo. Ni vajem, ni VIP osobe nisu moje društvo. Šta ću ja tamo? Drugo pušim, pijem, individualista sam. Šta ću u komuni? Nikad. Ni 68. nisam bila u komuni. Šta je intima, znate, ako taj dečko koga pominjemo, ne znam, iz Užice ili Nove Varoši, ako on može da reši sebi problem, pa šta ga briga za intimu, samo da kapne neki dinar, znate. To možda ovako sad zvuči cinično, međutim, hajde da izađemo na ulicu da pitamo mlade ljude šta bi uradili za 1000 evra.